Marina Cvetajeva, Raineru Rilkeu, Saint-Gilles, 22. avgust 1926. Rainere, odgovaraj samo sa da na sve što ja hoću. Neće otuda proisteći ništa strašno. Ako ti kažem, Rainere, da sam ja tvoja Rusija, ja ti samo kažem da te volim. Ljubav živi od izuzetaka, izdvajanja, isključivanja. Ona živi od reči i umire od postupaka. Težiti da stvarno budem tvoja Rusija, za to sam isuviše pametna. Obrt reči, obrt ljubavi. Veruješ li da ja verujem u Savoju? Verujem kao i ti, kao u carstvo nebesko. Jedno. Šta sam ja videla od života tokom cijele moje mladosti? Najcrnji rad, Moskva, Prag, Pariz, Saint-Gilles, svuda isto. Uvek šporet, metla, nedostatak novca, nikad vremena. Nijedna tvoja prijateljica i poznanica ne živi tako. Ne bi mogla tako da živi. Ne čistiti kuću više, eto, tako se naziva moje carstvo nebesko. Suviše ograničena želja, da, jer je moje carstvo zemaljsko, bezgranično teško. Rainere, napisala sam na nemačkom čistiti, čistilište, predivna reč. Čistiti ovde, čistilište tamo. Biti počišćen od čistilišta. Tako ja pišem, Rainere, od reči ka stvari, prepevajući reč po reč. Tako verujem pišeš i ti. Poznajem te, Rainere, kao sebe samu. Što dalje od mene, tim dublje u mene. Ja ne živim u sebi, već van sebe. Ja ne živim u svojim ustima. I onaj ko me ljubi ne dotiče mene. Rainere, sasvim ozbiljno, ako ti odista očima želiš da me vidiš, ti moraš da radiš, to jest kroz 2 nedelje bit ću tu i tu, hoćeš li doći? To treba da potekne od tebe, kao i datum, kao i grad. Pogledaj na mapu, možda to mora biti veliki grad. Razmisli. Mali gradovi ponekad obmanu. Da, još nešto, novca nemam uopšte. Ovo malo što zaradim, kako dođe, tako prođe. Zbog mojih novotarija objavljuju me samo u novim časopisima, a takvih ima u emigraciji samo 2. Imaš li dovoljno novca za nas oboje? Rainere, pišem ti i nehotično se smejem. Čudan gost ti se najavljuje. Dakle, voljeni, ako jednom doista zaželiš, napiši mi nešto ranije, jer moram naći nekoga ko će ostati sa decom i ja ću doći. Gde, kako i kada zaželiš, počev od novembra. Sada je to u tvojim rukama, možda možeš ako želiš da ih raširiš. Ja te nikad ne mogu ni manje ni više voleti. Radujem se mnogo susretu sa tobom, kao susretu s cijelom jednom i potpuno novom zemljom. Pokloni mi štolove mitove i to sa posvetom da se nikad ne rastajem od knjige. Hoćeš li? Grlim te. M.